pažnje posvećujete anti-aging nezi? Imate li neku rutinu? Generalno, kada sam još dosta davno počela da radim na televiziji, tada sam već počela da se suočavam sa posledicama teške šminke. Pošto inače imam dosta osetljivu kožu lica, onda je postalo jasno da moram da budem jako revnosna i kada je nega u pitanju i kada je čišćenje kože u pitanju. Drago mi je da danas predstavljam ovaj novi proizvod od Avona, zato što prošli serum je bio omiljeni deo moje rutine, zaista. I pre noćne i pre dnevne kreme bio je nešto što sam rado koristila. Ovaj novi još nisam imala priliku da probam, ali evo, od večeras krećem. Šta jednu ženu čini srećnom? Žena svakako treba bude voljena, zar ne? Ja bih se u principu zadržao baš na tome. Mislim da je ljubav i bez obzira da li je prijateljstvo ili zaista ljubav emotivna, nešto što je svakoj ženi zaista potrebno. Da li biste se vi složili da je srećna žena lepa žena? Apsolutno, zato što žena koja se osjeti lepom, ona uvijek bude srećna, zato što je zadovoljna sama sobom i nema tih nekih kompleksa i problema, ne zavidi nekome drugom koji izgleda na neki način bolje od nje, jer je lepota subjektivna kao i umetnost i mnoge druge stvari u životu. Ako uspe ujutro da se pogleda u ogledalo tek kada ustane, kada se sprema za posao i da pomisli, ja Bože što sam lepa, ona je definitivno najsrećnija žena na svetu. Sigurno je da nesrećna žena ne može da bude lepa žena, ali nije garancija da će srećna žena biti lepa, jer ta srećna žena treba da bude i negovana žena, što znači da ipak mora da vodi računa. Sad će zvučati kao onaj klasičan PR, jer smo na dođu, ali mora da se neguje, a drugo treba i malo. Zvučeće iskreno, Brankice. Zvučeće iskreno, ja ne volim te priče onako u life coach fazonu, ja budi samo srećen i sve je rešeno ili unutrašnja lepota. Treba malo šminke, treba malo kremice, treba neki stručni savet, sve to treba. Lepota nije samo jedna stvar koja dolazi iz polja, vrlo često imate žene koje su nesrećne, iako su jako lepo sređene, prosto se vidi, nekako se čovek u srce stegne kad ih vidi. Tako da sreća ipak zrači i ima svoje dejstvo. I kako da postignem taj unutrašnji mir, tu sreću o kojoj pričamo? Koji je neki najkraći odgovor, najtačniji, univerzalni? Ljudi vrlo često misle da je za lepotu samo važno da se ode kod kozmetičara, kod frizera i to jeste stvarno važno, ali je važno i raditi na sebi, nekako sebe iznutra srediti, dati sebi jednu dozu mira, oprostiti neke stvari sebi i drugima, jednostavno biti zahvalan za ono što imaš i što jesi i to je veliki napredak kada samo postignemo te dve stvari.